Reality učesnik Jovan Pejić, sin pevačice Zlate Petrović i Zorana Pejića Peje, izazvao je veliku pažnju svojim ulaskom u Elitu 8. U posljednjem izlaganju pred cimerima u Bijeloj kući Jovan se osvrnuo na ostale takmičare, naglašavajući kako smatra nepravednim da kritikuju kupovinu hrane, kada zapravo dobijaju obroke iz spoljnjeg sveta. Ova izjava je izazvala podijeljene reakcije među gledaocima popularnog realitija i njegovim cimerima, koji se možda ne slažu s njegovim stanovištem. Jovanovo mišljenje ukazuje na to da bi svi učesnici trebali više da cene resurse koje imaju i da se manje fokusiraju na kritiku jedni drugih. Znaš li šta me nervira? Ustao sam i rekao, vi ne trčite ka prodavnici, a Karić Stefan mi je rekao, ja imam svoj kodeks, rekao sam, pa imate kad vam stiže hrana, jel tako? Pitao je i nastavio. Oni imaju po ugovoru to da im se hrana šalje, to je velika prednost, ni ja ne bih trčao kada bih imao hranu, rekao je Jovan. Hrana pospešuje sve, ne možeš dobro ni da razmišljaš bez nje, dodao je. Pa kako da ne, ja sam već spao na to da jedem dva puta dnevno i da mi je to dosta, odgovorio je jedan od cimera. Ovakvi komentari dodatno doprinose dinamičnosti realitija koji je poznat po dramatičnim situacijama i sukobima među učesnicima. Jovanovi stavovi sigurno će donijeti dodatnu tenziju i dinamiku ovom popularnom formatu.